Leto je ovde, paklene su vrućine. Ja ne znam kako vi izdržavate i ne znam kako naši gledaoci i slušaoci izdržavaju, ali moram priznati da je u Beogradu juče u kolima izmereno 70 i neki stepen. U svakom slučaju, a napolju je za to vreme bilo 44, iako su nam ovi dripci pričali da je sve vreme 30 i neki stepen, valjda zato što kada pređe 40, onda je to elementarna nepogoda, jel tako? I onda se uvodi vanredno stanje, ne bi moralo da se radi, druge mere bi bile i tako. U svakom slučaju, nije bitno, neka raja crkava na plus beskonačno. Ono što je sada najinteresantnije uz kako da se raskladimo, to je fudbalsko prvenstvo. Kažete nam malo o nešto o tom fudbalskom prvenstvu, baš smo imali jednu interesantnu priču o tome. Kako se i to promenilo godinama i kako sada vidimo da interesantno je to zašto svi kleče, ja ne znam je li to neko se hoće se pričešćio, šta rade oni tamo, dokakuju nešto. Pa ja bih samo rekao da sam ja kao stari ljubitelj i fudbala i sporta, kao i mnogi najiskreniji, onako pravi ljubitelji sporta i fudbala, razočaran u zadnjih, na primjer, pa skoro 20 godina kako malo po malo dolazi do stravične komercijalizacije fudbala. Stravične komercijalizacije i primjer te komercijalizacije i ovo evropsko prvenstvo koje je kreirano, pazi, ne po nekim sportskim, da ti kažem, kako bi rekao, rezonima, nego isključivo po rezonima financijskim, kako što više drpiti love. I onda su oni došli do zaključka da je najveća tu gledanost ako ima više reprezentacija, prezentacija, znači gledaće iz svih zemalja, pa sad imamo neverovatnu stvar da imamo 24 reprezentacije u finalu, u finalnom delu, a nekada ih je bilo četiri. Četiri je bilo u svoje vreme. A nekad Međutim, oni su... smo bili siromašni, nismo ni reprezentacija dovoljno imali, verovatno. Pa, zašto isti, malo se povećao broj država u redu, ali iz druge strane, ja sam pre jedno, to je meni, baš sam komentarisao s jednim prijateljem, pre jedno mesec, dva dana gledao sam jednu utakmicu engleskog prvenstva, znači englesko fudbalsko prvenstvo koje, pazi, gde su klubovi jači nego ove reprezentacije i gde se stravična lova obriće, gde je onako vrh vrhova, Englezi su imali i evo dva kluba u finalu Kupa šampiona, znači to je najjača takmičenje fudbalsko koje postoje, jače i od svetskog prvenstva. I ja sam gledao u predzadnjem kolu, igrali su dva tima, ja sam meni bio zainteresovan to da pogledam, inače nisam, i onda vidim, znači, engleska liga i jedan tim nosi reklame na grudima i na leđima na kineskom. Na kineskom je reklama. Znači, tu reklamu ne može niko da prepozna ni sa stadiona, ni tko ih dogledaju, nego samo Kinezi. I to, evo, govori o tome kako je to nastalo. Drugo, pazi, ja se malo kladim na ovo, na ove rezultate, pa pre jedno, eto, par meseci vidim igra Liverpool s nekim utakmice u jedan popodne, u jedan popodne. I ja se sad tu iznenadim za onako prijatelja, šta je ovo u jedan popodne? Pa kaže, to je zato što je to gledanije vreme za Aziju. I oni su sad to pomerili. Znači, to je postalo jedna stvar, toliko komercijalno ovaj futbol, koliko ga god volimo, stvarno je strašno. Onda kad pogledamo kolike pare dobijaju ti futboleri za ugovore, a s druge strane, pazi, opet nailaziš na to, na primjer da je najpoznatiji valjda u klubu u Evropi, verovatno Barcelona, u teškim gubicima. I onda kad to sabereš ovaj u teškim gubicima, a ovde se ogromne pare daju futbolerima, onda znaš, valjda i slušalci znaju da je skoro da su najbogatiji klubovi hteli da naprave neku profesionalnu ligu da se izdvoje od svega, pa do sa sada to nije napravljeno. Tako da je meni, nažalost, kod ovog fudbalskog prvenstva glavna ta komercijalizacija, gde mi sad suludo gledamo evropsko prvenstvo mesec dana. Pazi, nije to normalno da mesec dana imaš jedno takmičenje. A ovo klečanje, je sad druga stvar što je, kako bi rekao, naružilo, da kažem, futbal ili sport, a to je korišćenje arene, što bi se reklo, ili terena za neke druge stvari nefutbalske, kao što je politika, na primer, ili kao što je, ne znam, rasizam što kleče, ili kao što je to što je kapiten nemačke reprezentacije golman nosio traku boja duginih kapitensku,
I nikome, pa pazi, posle nije bilo jasno, sad je bila diskusija juče, prekjuče, zašto je on nosio tu traku duginih boja, da li je to sada da podršku homoseksualcima ili to iz nekih političkih razloga. Znaš, i pre toga na tim takmičenjima Rusi nose neke transparente iz ruske istorije, Albanci neke orlove. Nažalost, je fudbalska arena postala sad mešavina svega i svačega, a najmanje fudbala. Tako da sam ja jedan od onih koji je tu razočaran, ali opet, ajde, šta ćeš, fudbal ti je bolest jedna i ja to pratim i gledam šta se dešava. I što se tiče, pazi, čistog fudbala, tu i nema nekih, ne znam kojih promjena, tu su one reprezentacije koje su najjače i ostale su najjače, one koje nisu i dalje su tu, nema nekih, ne znam kojih iznenađenja, ali kažem, iznenađenje je to po meni, da, ajde sada da ne idemo u neke teorije zavere, ali ovi koji su tamo na nekim položajima su shvatili da to prvenstvo gleda milijardu ljudi, shvatili su da je to odlična momenta da se nešto izreklamira ili da se nešto proturi, i sad nam proturaju, pazi, ne znam da li znaš, to je čak i, hvala Bogu, odustali su od toga, da su Nemci za jučerašnju utakmicu protiv Mađarske bili planirali da u duginim bojima osvetle stadion. I ne znam, nažalost, meni su te stvari ili klečanje tamo za rasizam, i meni je jako drago da su zemlje, ja mislim, Poljska, Češka, Slovačka, Mađarska i Rusija, da su odlučili da njihovi fudbaleri ne kleče, jer to nema nikakvog smisla. Kako klečenje, zašto? Mislim, to niko ne može ti objasni. Tako da su meni, kako bih ti rekao, sa ovog evropskog prvenstva sad koji gledamo, upečatljivi utisci van fudbalski i van sportski nego sami sportski. A kako nam se eto pretvorilo, to već nije to baš od ovog prvenstva, već dugo, dugo vremena to traje. Ja bih samo rekao, ajde, ali voleo bih da tu se uključiš ti, da se ne složiš. A pazi, meni je vrlo zanimljiva bila stvar sa pretprošlim svetskim fudbalskim prvenstvom, gdje je Urugvaj igrao u nekoj grupi i ceo Urugvaj, cela ta država Urugvaj je bila naravno jako uzbuđena, jer su po prvi put imali šansu da idu malo dalje, jer su imali ovoga, čini mi se, Sančeza kao jako dobrog igrača. I sada, ako se sećaš, u kvalifikacijama Sančez brutalno za uvo ugriza jednog, to je on imao takih običaja, za grize, ja mislim, nekog iz Italije, i oni ga isključe i dalje nije mogao da igra. I sad posle toga, pazi, opšte uzbuđenje u Urugvaju, zašto je on isključen, pa šta ako je ugrizu uvo, pa je predsjednik Urugvaja, pazi, fudbalskoj svjetskoj FIFA napisao pismo da bi on trebao da igra bez obzira što je ovo ugrizo za uvo. I onda sada shvatimo tu užasnu stvar da je ljudima, na primjer tim Urugvajcima i njihovom predsjedniku, važnija pobjeda na svjetskom prvenstvu nego neke moralne norme. Znači, nema veze, ovaj što je ugrizao uvo, ili ne daj Bož da je ubio nekog sad na ulici, ako neka, nema veze, ubio je, ali treba nam za polufinal. I onda meni je to bila jedna ova strašna saznanje koliko je ljudima može sada neka pobjeda ili neko vikanje ili neko napredovanje tamo u polufinalu i finalu da bude važnije od najosnovnijih moralnih ljudskih normi. I ti, pazi, Urugvajci koji su neki tako iz Latinske Amerike, što je najzanimljivije, oni su poznati kao najsnažniji i najčvršći katolički vernici, jer je taj katolicizam inače najjači sad u Južnoj Americi, a puko je svuda u svetu. I sada ti ljudi koji su najjači katolici, koji su kao najveći vernici, oni su u stvari nemoralni. Totalno nemoralni, jer oni dozvoljavaju zločin ili da kažem neku nakaradnost za nečeg sasvim mizernog. I onda to mi je bilo zanimljivo i to je meni napravilo neko jedno ozbiljno razočarenje i ozbiljno ovako pitanje, dokle ćemo da idemo? Dokle, gdje je sad granica? Ono što mene zanima, to je da li bi naši klečali? To je sada vrlo meni zanimljivo pitanje, da li bi u dobrom duhu udvorištva, kako se ovdje već zacarilo i
tog robovskog mentaliteta, da li bi jednostavno zamisli izađe reprezentacija plavih orlova, moćnih orlova, izađe i kleči tamo za neke crnce i koje kakve budalaštine, Pa prvo, pa, jako je gore nego to roblje, ali u svakom slučaju zato se to valjda in. U svakom pa slučaju znaš šta, ali pazi, znači ja kažem moje razmišljanje, da je bilo sreće i da smo imali sad neku jaku ekipu ili neke talentovane u generaciji, pa da smo mi, na primjer, prošli na ovo evropsko prvenstvo i da imamo, na primjer, sreće da u generaciji imamo neki jak tim, da smo, na primjer, sad na nivou Belgije ili negde. E onda, pazi, onda bi ova naša reprezentacija u stvari postala SNS reprezentacija, onda bi ih pred odlazak na evropsko prvenstvo kao u rat ispratio predsjednik i još ne znam ko, kao što smo imali za svetsko prvenstvo, je li tako? Pa ako se sećaš na svetskom prvenstvu, Vučić je i objasnio kako treba da igraju, on ih je zvao na mobilni telefon u slačionicu da objasni o čemu da se radi. Ali sve ti to kažem, da je bila naša samo reprezentacija, zna se ko bi odlučio, postoji čovek koga bi oni pitali jel treba da klečimo ili da puzimo ili da skinemo gaće ili da igramo. I onda bi ovaj odozgo rekao, na primer, skidaj gaće. I onda bi ovi naši došli i svi skinuli gaće, razumeš, ili je tako stiglo od predsednika. Ili ako bi rekao predsednik ništa, onda ne bi bilo ništa. To se tako ovdje kod nas radi. Zapravo, Bogu hvala i Bog nas je pogledao što nismo otišli tamo da se još više brukamo, da klečimo i puzimo pred nacistima koji nas i onako gaze već decenijama i jednostavno Bogu hvala još jednom zato što nas je oslobodio te blamaže, jednostavno nacionalne blamaže da klečimo i da glumimo budale na tom terenu. I zaista pozdrav za sve one ekipe i svaka im čast zbog časti, dostojanstva i ponosa prema svojoj zastavi, svojoj zemlji koji su pokazali odviše da kleče pred tim sramnim, kako da kažem, sramnim i nacističkim jednostavno zahtevima da se savijaju glavi, da se kleči dole, zarad ne znam kakvih viših interesa i kakvih budalaština koje nam nameću ovi skotovi koji nam kroje sudbinu. Jeste, jeste. Ja sam eto jedan od što bi rekao, ajde sad da zaključim što se tiče ovog evropskog prvenstva, meni je čak najprijatnija vest odatle bila da je ruska reprezentacija zvanično napisala pismo da neće da kleči i zašto neće da kleči, da su Rusi objasnili da ruski narod, a što bi 100% važilo i za naš srpski, a u suštini mi smo isti narod, znači za sve Slovene važi da Sloveni nikada u svojoj istoriji nisu držali robove za razliku od ovih svih ostalih i Francuza i Belgijanaca i Španaca i Grka i ne znam koga. To je istorijska istorijski dokazano, razumeš, i fakt da među slovenskim narodima, čak i ako smo nekad osvajali, kako bi rekao, ili Rusi ili mi ili ne znam ko, ako smo nekad osvojili neku teritoriju da je drugi narod, mi te ljude nikada nismo uzimali za robove, nego smo ih ili asimilovali ili smo ih ostavili tu da žive, ali tog da ih uzmemo kao robove, to se nije dešavalo, a to ti je bilo apsolutno ko dobar dan kod svih ovih zapadnih naroda. Tako da ako ćemo tačno, oni imaju razloga da kleče. Ali sad opet među nama bude rečeno, ja mislim da je to jedno licemerje, to se kleči da se prikaže za neki drugi narod, ali oni sutra da osvoje neku afričku zemlju, opet bi sekli ruke i noge i opet bi te ljude držali ko zadnje ko zadnje životinje, kao svoje robove, jer oni to imaju u genima. Oni imaju genetski to da onaj koji je jači treba onog od onog slabijeg da napravi roba. Mi to nemamo. Mi to nemamo i zato se ja eto potpuno ovako podržavam, kako bi rekao, tu izjavu Rusa da mi Sloveni ne treba da klečemo uopšte. Iako zna, pazi, to je čak i Jokić Nikola odbio da kleči u američkoj profesionalnoj košarkaškoj ligi iz istog razloga. Jer mi stvarno Srbi nemamo zbog čega da se kajemo uopšte. Što se toga tiče, mi se kajemo za druge stvari. Taj isti stav ima Nole, ima ekipa, znači, zato su ti ljudi najbolji na svetu.
A zato ova ciganija ovde koja je spremna da pristaje na sve, da kleči, da puzi, da, što ti kažeš, skidamo donji veš i da se podajemo, iako se to možda nekad u određenom trenutku ne traži. Zato smo sami samoproklonovana, ne znam, ekonomska sila, samoproklono zlatno doba, zapravo smo jednostavno država pred bankrotom i narod koga će tek sada da stižu, evo, prisustujemo svakodnevno poskupljenjima, poskupljena građevinski materijal, poskupljuje hrana u ovom divnom i, kako da kažem, ekonomskom raju, sprema nam se zapravo pakao. Ljudi, osvestite se, shvatite da samo čovek uzdignute glave ima smisla da živi, a ova stoka dole što kleči, što se valja i što pokušavaju od nas da naprave, oni će da završe kao i svaka stoka, stoka zna se ide na klanje, sviđalo se to nekom ili ne. E sad, pored toga što smo se spasili blamaže, dobili smo i novu zvezdu kulturnog neba, je li tako? U jednom velegradskom pozorištu imali smo promociju knjige gospodina Aleksandra Acu. Stojanović. Ne mogu da se setim, da, Ja mislim da može dobro je, Stojanović kaže, ja prezvati. sam negdje čuo, dobra je fora bila kad kaže, ako ja sam pisao knjigu kao što govori, bilo bi je zanimljivo rastumačiti. U A svakom dobro, slučaju, ja ću da te sad razočaram verovatno zato što sam ja mnogo manji kritičar te knjige i te promocije, jel pazi, što se tiče te knjige i promocije, znači najoštriji kritičari su ove novine Danas i ova ta, da uzmemo ta grupa da kažem inostranih vlasnika, dobro svi su inostrani vlasnici, ali ovi koji su protiv Vučića i oni su tačno je to, ja sam sad slušao kratko, ne ceo, ne može to da se sluša baš lako, intervju Ace Lukasa i on je jadnik ipak prolopan. Znači, ja mu pamtim neke intervjue koje je imao pre 20 godina, ipak je tad bio malo svežiji i malo normalniji, izgleda da je jeste, je cool lik, moramo se priznati, tamo nije bio cool lik, ali valjda bio je potpuno normalan, bio nekad i dobar specijalista, nema šta. Jeste, ali valjda dugotrajno uticanje u konzumiranje narkotika ima kod njega nažalost i tu efekt da mu je mozak oštećen i da on baš i nije nešto najuračunljiviji niti za razgovore, ali kažem ti da ga mi kao takvog znamo od ranije, pa rekli bi da je takav prirodno. Nije, pazi, nije. Ako se sećaš, naročito ja ga pamtim iz onih najmlađih dana, kad je baš ovako imao šmekerske intervjue i umeo da napravi neki fazon i tako dalje. Međutim, nažalost, sad je mentalno polupao, ali opet se slažem, to i on kaže, da je u stvari sve ovi napadi na njega idu najviše za to što on otvoreno podržava predsjednika Vučića i što je u toj ekipi SNS angažovan za propagandu. Pa su ga zato i napali. Zapravo napad na Arca Lukasa, napad na Pa nije, jeste. Vučića, našeg predsjednika, je li to? Ne, pa ja mislim da je napad na taj ceo, taj SNS i tako dalje. Ali pazi, kad gledaš ti to, ja gledam da to je nešto normalno čak i u inostranstvu. Ti imaš na primjer Madonna koja ja sam gledao kad je dobijala neku najveću nagradu tamo u Hollywoodu, oni svi došli, aplaudiraju, obučeni, dolazi Madonna da dobije nagradu za životno delo i ona sad piše, ako nisi znao, i knjige za decu, a ona je bila prostitutka ili ti kurva. Tako je krenula svoju karijeru, razumeš? Tako da ne treba mnogo u tom svetu zabave, svako može da pravi intervjue i svako može da pravi biografije, pa zašto ne bi mogao i Aca Lukas? S druge strane, pazi, oni njemu su zamjerili to što je, u stvari ovi iz Danasa, ajde njih da uzmem, oni su zamjerili što je to sad napravljeno u pozorištu, i što je delove knjige čitao, jel tako, umetnik Mima Karadžić, crnogorsko-srpski priznati umetnik sa mnogim, jel tako, ja mislim, nagradama koje je dobio, ali ovo sve lepo, kaže, ne pada sneg da pokrije breg, jel tako, nego da se sve vidi, svaki trag, i ovde prvo vidiš da ovi visoki umetnici, da su svi plaćeni, i za 1.000 evra, razumeš,
ili ne znam dve ili za 500, ne znam sa koja je cena, i Mima Karadžić i ovi ostali bi čitali delove iz bilo koje knjige iz, od bilo kog autora, kako god to bilo. Znači nema tu sad neki kriterijum da on kao umetnik nešto umetničko pročita, ne, nego koliko se plati. Isto to pozorište. To pozorište će svoje prostorije za određenu lovu da, da iznajmi kogod plati, apsolutno kogod plati. Znači ako imaš lovu, nađeš sam, staviš u pozorište, pa napravimo ja i ti promociju da, da mi napravimo neku knjigu, ako imaš lovu, to možda napraviš. Tako da nam to prvo govori da smo mi postali ovaj, ipak jedna država da za sve, za pare se radi, apsolutno za sve. Ali ja bih sad rekao jednu stvar, ti si ajde mlađi čovjek, pre jedno 40 godina, na primjer, ovaj, u Srbiji je jednom je bilo napravljeno u tadašnjoj Jugoslaviji koji nam je najgledaniji film, koji nam je najčitaniji pisac i koji nam je ovaj najslušanija muzika, razumeš? E sad ne znam da li ti znaš koji je najgledaniji film u to vreme bio. Najgledaniji film mogu biti samo dva, a to je ili nešto iz serijala Žikine dinastije ili Hajde da se volimo. Tu... Razumeš, jer ovo je bilo pre Žikinih dinastija i znači najgledaniji film u to vreme, ubedljivo, svih vremena je bio Hopa Cupa u krevetu, danska erotska komedija koja se u bioskopu Partizan par godina samo taj film se vrteo. Znači ono 10, 4, 6, 8 imaš Hopa Cupa u krevetu, danska erotska komedija. Znači to je najgledaniji film. Najslušanija ploča u to vreme, svih vremena, ubedljivo je bilo Mehe Puzića O majko, majko, a pazi sada, najčitaniji Srbin u to vreme ubedljivo je bio sa pseudonimom Frederik Ashton. To je bio Crnogorac iz Novog Sada koji je bio autor pisanih romana Lun kralj ponoći. I taj Lun kralj ponoći izlazio svake nedelje u ne znam kojom tiražu, tako da je taj Crnogorac bio najčitaniji pisac, kakav Ivo Andrić ili ne znam tamo ovaj ovi Crnjanski, znači on je ubedljivo najčitaniji pisac, Neho Puzić ubedljivo najslušaniji pevač i Hopa Cupa u krevetu najgledanije film. Sad po 40 godina posle imamo potpuno sličnu situaciju, samo što su druga vremena. Sad meni je najgledanije su znači Parovi, Zadruga, Parma, ne znam, Braća, to nam je najgledanije što narod gleda. Najslušanije ti je Majka Ceca i Aca Lukas. Najčitanije, pretpostavljam, da su sada, ne znam, ovdje se više ništa i ne čita. Razumeš. Tako da mi smo takav narod i takav jesmo, i onda je ovo što je Aca Lukas napravio ovu promociju, u stvari odlična stvar, jer nas pokazuje, to je što jesmo. Nije ovo sad nešto drugo pa se mi iznenađujemo. Nije. To je što jeste. Znači, imaš ovaj narkomana koji je vezan sa kriminalom i koji je vezan sa ovaj vlašću, i on sad može da pravi promociju gde hoće. Možda nađe, našao je Vanja Vulića da mu napiše knjigu. Može da mu napiše knjigu kogod hoće, i to je u redu, pazi, to se radi u celom svetu. I tamo negde u Americi imaš nekog, na primjer, tako Dileu pevača, nekog koji je nešto napravio, i on će da nađe nekog autora, pošto ne zna da napiše, da mu napiše, i on može u Madison Square Gardenu da napravi tu promociju. Sve to isto. Ali mislim da ovaj događaj sa Acom Lukasom pokazuje da, nažalost, idemo sve dublje i dublje u jednu moralnu i jednu kulturnu katastrofu. Idemo sve dublje i dublje. Pa se nama je, evo sad, hvala Bogu da imamo i ti ja neki jednom ovaj neku temu, ajde da nije stalno neka politika ili ne znam šta, ajde kultura. Pazi, kod nas se za kulturu odvaja najmanje u Evropi. Pazi, mi smo država koja najmanje u Evropi. Znaš, kad se pusti, izvinite što sam da prekinuo, ali znaš kako, prvo naši kulturni poslenici, ovi zvanični. Evo sad, to je odličan primjer, to Aca Lukas i ta ekipa Karadžić i to. To ne znači da smo mi dostigli dno. Ne, to samo znači da ono, da smo mi bukvalno postali svet po tom pitanju, da bravo, baš tako, ti neki Justini Bieber i Madone i koje kakvi ovaj, belosvetski hostepleri,
koji su priznati umetnici, jednostavno mogu da zakupe, da pišu knjige, da budu neki mainstream i to u redu. Znači, to je sad trenutno takva situacija u svetu. E sad, što se tiče samog Pace Lukasa, Mime Karadžića, Danasa, znači, to i taj Danas jednostavno jedan su izvikane novine koje objektivno ništa spec, ni oni nisu, Bog zna kako da kažem, perjanica kulture, niti novinarstva, i oni rade u suštini za Vučića samo sa one druge strane, znači, svi su oni deo jednog sistema, jer je potpuno svejedno da li se zoveš Danas, ne znam, Alo, Informer i tako dalje. Samo su ovi deluju malo nešto uglađeniji, ali pazi, evo ti priča, kad govorimo danas, evo ti ga Draža Petrović koji ti je sedi, razumeš, ono, pliž, tamo, znaš, ako je to kulturni nivo, onda, mislim, šta dalje da pričamo, znaš, ako je to alternativa. Sa jedne strane, sa druge strane, pazi, što se tiče Karadžića, vidi, nije to ko da je došao Mija Aleksić, ustao iz groba da mu čita njegove tekstove, mislim, Mima Karadžić objektivno, on glumi na facu, to je, kako da kažem, on jednu zapaženu ulogu gde nije onako nezgrapan i onako s onom blentavom facom jednostavno da znaš, da nije ta neka ekspresija kod njega neke zapažene glume nema i on teško da bi se mogao svrstati u neki vrh bilo čije glumišta, dobro, tog montenigerskog možda bi mogao. Tako da, znaš, ne vidim ja što je tu tako strašno što njemu ima čito, možeš misliti, znaš. Pa Ali, nije ništa, pazi, ništa tu nije naše kulture, strašno. samo sam ovo htio kažem, ali što se tiče naše kulture, pa čekaj, ti ako pustiš ovde likovima koji vladaju našom kulturom, ti ćeš dobiti, ne znam, ono, erupciju Srbljanovićke, onda onih srpskih filmova i kojekakvih ostalih gadosti, antisrpskih, antidržavnih i ono, tako da, generalno mislim da ono što nam je ponuđeno i oni koji bi danas vladali kulturom, koji su deo toga klana i svih političkih klanova, pa čekaj, tebi je jedan Lečić bio ministar kulture, mislim, čovek koji je kasnije optužen i koji je negde jedini od svih koji su optuženi za koga su jedino i postali dokazi, a o njemu se najmanje priča i jednostavno on je onako ćušnut njegov slučaj u stranu, za razliku od onih drugih koji su razapinjali bez bilo kakvih validnih dokaza. Znači, znaš, vrlo interesantna stvar, tako da kad bi ovde pustili nešto sad kao tu kulturu sa ovim likovima koje mi imamo, ja mislim da bi to bila samo nacionalna blamaža i jednostavno dno dna. Moram, ajde sad nešto lično da kažem na kraju razgovora, lepo smo se sad ispričali, ali moram da kažem jedno svoje lično razočarenje. Ja još od pre jedno 2, 3 godine kad su počeli sam gledao ovaj program Dobar, loš, zao koji se ranije emitovao iz Šapca, a sad su se uvalili na Novu S. I oni u Šapcu dok su bili su, ajde da kažem, čini mi se nekako bolji i valjda nisu imali gazde da im govore šta treba da rade i kako, ili ne toliko, ili se ja varam. Ali znaš ovu dvojicu tamo, jedan je preziva se Kulačina, drugi je Znači nije Marko Vidojković, tako je da. Maj Vidojković. I pazi, ja sada po navici gledam te njihove emisije koje su sada na Novoj S i onda sam gledao predzadnju, pravo da ti kažem, i gde je bio opet čovek koga ja sam do sada cenio i poštovao, Korak karikaturista koji je tad slavio 88 godina. I pazi, u tom programu od sat vremena koje sam ja gledao, ja sam onako zaprepašćen, pazi, zaprepašćen, meni je muka bilo, kako bi ti rekao, muku sam doživeo, koji je to bila pljuvačina, pazi, pljuvačina na generala Mladića i koja je to bila priča o Srebrnici, ona ista priča, pazi, ona ista priča koja se priča u Sarajevu. I sada njih dvojica, a zajedno sa Koraksom, pazi, tu se Koraks pohvalio, pazi, oni ga pitaju kao šta da mislite o Srebrenici, on se pohvalio kako je on u svoje vreme nacrtao karikaturu, te kao stoji Mladić, a kosturi kao izlaze iz grobova ka njemu, tako nešto, i on je zamislio. I ova dvojica napljuvaše generala da nemaš pojma. I onako, pazi, potpuno isto ko oni, ne drugosrbijanci, nego petosrbijanci, pazi, je objasnio da je to zločin, da smo mi pobili te ljude, da treba da se izvinimo i tako dalje.
Ja to, pazi, stvarno sam onako sa zaprepašćenjem gledao dva mlada čoveka, relativno, razumeš, obrazovana, da na srpskoj televiziji tako nešto rade. Ja ne verujem, pazi, možda u Sarajevu tako nešto možda se pokaže. Ja mislim da čak i Zagreb, pazi, ne bi išao u takve priče, jer ovi Hrvati, ja sam njih pratio tamo kad sam bio u Australiji, nisu oni neki toliki ljubitelji ovih muslimana ko što nešto ko misli. Imajte na umu da su Hrvati iz federacije odbili da ovu deklaraciju o Srebrnici da se usvoji u Bosni. Oni, pazi, Hrvati nisu bili za to. Znači, ova dvojica iz Dobar loš zao su gori od Hrvata. Gori od Hrvata. I ja ne znam šta se to dešava. Ja jedino mogu da prihvatim onu teoriju koju nisam, pravo da ti kažem, prihvatio, ti si to možda i forsirao, da je ta celokupna ekipa u stvari plaćena i da od ozgojem se javlja isto, pazi, to ti je isti sistem, kao što sada na jednoj strani Vučić javi ovom informeru, dnevnom telegrafu, ali on im javi danas su naslovne strane te i te i o tome i temu, znači danas raspali to. Znači od ozgo stiže direktiva. Ja sam sad siguran za ove druge, da kažem, to su ti danas Nova S, ne znam koji, da isto njima tako stiže direktiva samo iz drugog centra. I oni kažu, sad idemo što gore za generala. I sad oni svi udri, kako sledeći put će da bude, ajde sada veličaj, ne znam, Bajdena. Onda će oni da naprave da se veliča Bajden. Tako da sam ja stvarno, ajde, ti ćeš da me tu kažeš da sam ja tu, ali na lep način bio budala što to nisam vidio i ranije. Ali kažem ti, ja sam bio onako zaprepašćen tim programom i ako se sećaš i Goran, Kesić koji vodi 24 minuta nije preterivo, ali u jednoj dve emisije onako kratko, ali snažno osudio Mladića i to u maniru kao da je to zločinac koga mi svi Srbi treba da osudimo. A šta, to je strašno što se dešava da mi sami sebe, to je kao jedno samoubistvo što ovi rade. Pazi, s druge strane... Ti znaš da sam ja uvijek tvrdio da je bilo koji čin izdaje i prodaje uvijek ima smisla ako je za noc. Jer je to najpoštenije, prosto plaćen si, imaš kintu, a sve ostalo, verovati, ne znam, ideali, ljubav i tako dalje, je mnogo odvratnije, moramo priznati. Tako da ja se iskreno nadam da svi oni koji to pričaju zaboravaju se i divnog barda celokupnog tog drugosrbijanskog establishmenta, to je gospodina Ivana Ivanovića, koga pozdravljam ovom prilikom, koji apsolutno istu priču priča. Tako da ja se iskreno nadam da oni to rade za pare, ja pozdravljam to, prosto ljudi su profesionalci i to je u redu. A sad, ako to radi iz ljubavi, onda je to stvarno ozbiljna bolest i ozbiljna moždana insuficijencija, onda je to već odvratno. E sad, samo jedna pitanje za kraj, a to je da jako nam se dopalo, to smo juče pričali u pripremama za ovu emisiju, krenula je da kruži na Twitteru, na ovome Viberu i tako dalje, Faceu, ona priča da se kao konačno Amerikanci su priznali da su pogrešili, da ne znam, da Biden će se izvinuti zbog, ne znam, vakcina, zbog ovog, zbog onog, neke budalaštine. A zapravo, ko je poslušao onih 15 minuta one priče gde ona žena objašnjava tekst, pardon, koji je pratio to kao eto, gotovo je sada, morat će u Nürnberg zbog svega ovoga što su radili planeti i tako dalje. Međutim, priča je zapravo sasvim drugačija. Ko je poslušao cijel taj govor? Četiri su senatora, četiri govornika bila. Što si jeste bio da onaj prvi liči malo na Bajdena, onako pognute glave, pa zato je taj tekst dobro prošao. Zašto ovo izdvajamo? Zato što je upravo ovo način na koji se ubacuju te neproverene i netačne informacije na to internet nebo, odatle se one šalju dalje, odatle imamo te ljude koji sam uvereno pričaju, gotovo je, ne znam, počela su suđenja, sad ćemo da hapsimo, ne znam, opet se podgrejava ta priča o Trumpu, ovome Bajdenu, ne znam, generalu Flinu, ne znam, toj dubokoj državi i tako dalje. Istina je da ne postoji plitka država, da je sve to sada jednostavno izmešano, pogotovo na zapadu.
a plašim se i kod nas. Tako da, jedan samo komentar kratak vezano za taj, pošto ste vi to pažljivo kao znalac engleskog jezika i kao neko ko se bavio inače medijima, kako je to lepo ispinovano i kako je to lepo napravljeno i kako nas u stvari stalno prave za budale ovi, da kažemo, ti alternativni mediji koji pokušavaju da donesu neku senzaciju, a zapravo samo se narod ubija u pojam. Pa ja moram da ti priznam da sam ja, pošto imam prijateljicu iz Evrope koja je čak, moram da kažem, zastranila sa tim antivakcinaštvom. Onako, to je ovako, kako bi rekao, valjda si takve ljude i ti sreo, ekstremni, ekstremni antivakcinaš, onako ekstremni. Ne može da bude gori. I ona meni sada s vremena na vreme šalje linkove sa onim tekstovima koji sad njoj odgovaraju, znači tom antivakcinaškom načinu gledanja. I ja sada to, kažem ti, pročitam i vidim o čemu se radi i uvek provalim koji je izvor. Znači, po meni je ogromna razlika da se tu pojavi samostalni istraživač, geometar iz, ne znam, Valjeva, pa će taj da ti priča o virusu, a drugo kad se pojavi čovek koji je profesor na univerzitetu za virusologiju u Americi i u Francuskoj. Znači, prvo pronađeš koji je taj tip koji govori, jer ako vidiš da je neki poludivljak, to odmah odbacuješ, ali onda sam bar imao taj kriterijum da gledam ove samo što su priznati kao stručnjaci. S druge strane, opet smo svaki dan bombardovani sa vestima koje nam šalju ovi naši lekari, koji tačno se vidi po njima, pazi, vidi se po njima da kao da ima onaj idiot sa koga čita. I vidi se da mu je nekog, da ga je neko programirao da to kaže. I sada ako si ko ja neutralan, pa gledaš i jedne i druge ovako i pokušaš da budeš, kako bi ti rekao, neutralan, onda iz svega toga najmanje što možeš da dobiješ jednu konfuziju, totalnu konfuziju. Jel oviš, ajde si ti se uzo za ova četiri sad senatora, po meni kod tih četiri senatora uglavnom oni sada pokušavaju da guraju tu stvar da su Kinezi stvorili taj virus veštački i da su ga možda čak i planirano pustili da naprave sranje po zemaljskoj kugli. To forsiraju ovi, a mora se priznati i oni su antikineski orijentisani ovi američki političari, međutim oni to sada mora se priznati i dokumentuju sa nekim stvarima. Međutim sada s druge strane što se tiče same boce, tu je sad zanimljivo da imaš, na primjer, to sam juče gledao, da imaš par zemalja, ja mislim da se zovu Sejšalska ostrva, onda drugo je bio Bahrein i ja mislim Pakistan, koji su odlučili da kupe ogromne količine, koliko god su mogli, kineskih vakcina i da vakcinišu celokupno stanovništvo. I tu su, zato što su mali taj Bahrein i Sejšeli, uspeli da vakcinišu nekih 80% stanovništva i ubedljivo su tu prvi. Bo se toga. A ovi senatori, lepo si ti to zapazio, da oni u stvari sada guraju tu politiku. Guraju politiku jer je tu sada Biden, to je Trump krenuo i Biden je shvatio da je najveći neprijatelj ubedljivo u istoriji. Pazi, taj neprijatelj se menja. Na primjer, vidiš kod Amerikanaca, njima je najveći neprijatelj bio Japan, pa je posle najveći neprijatelj bila Sovjetski savez, razumeš? E sad im je ubedljivo najveći neprijatelj bez konkurencije Kina. Bez konkurencije. I oni su shvatili da su čak i zakasnili sa ovim udarcem na Kinu, jer se Kina previše brzo razvila i oni sada pokušavaju da klepe Kinu, ali to im je malo i kasno. I jedan od načina je da ih sada optuže za ovaj virus, gde su možda i u pravu ako ćemo tačno. I znaš da je koronu Trump stalno zvao kineska kula. I sad ja mislim da je ovaj napad na Kinu u stvari samo deo jedne strategije, jer oni će da tu Kinu napadnu u širokom frontu, od ekonomije preko nekih verujem i vojnih vežbi ili ne znam čega ili ne znam šta imaju, u koju maštu sve da urade, ali ili će oni da tu Kinu zaustave ili će Kina da pregazi njih.
jer ja sam pre neki dan i čitao, pazi, da Kina sad po svetu, pazi, naročito po Africi, a to će da se deši i sa Srbijom, pravi takozvane enklave, kako bi rekao, gde dolaze Kinezi i gde se skupljaju i oni će na kraju da imaju verovatno 30, 40, 50 po svetu nekih svojih oaza gde žive Kinezi, kao što će da bude u Boru, verovatno. U Boru će možda da ima jedno 50 do 100 hiljada Kineza koji će tu da rade, koji će da uzmu taj deo teritorije i to će da bude njihovo. E, kao što imaju u Boru, imaju i Tanzaniji i u Mozambiku ili ne znam gde, možda će da se uvale i u ove siromašnije države, Moldavija, čak i u Grčku koje ne ide nikako, i onda će tako da imaju jako centralu, da budu raspoređeni po svetu i da gledaju globalno da sve to otmu. E, to je valjda Amerika, hvala Bogu, shvatila, ali sad da li može nešto da uradi ili ne može ništa, to ćemo da vidimo, ali ova četiri senatora su po meni imali pre svega taj zadatak da u stvari napadaju Kinu i da taj front otvaraju i sad će i dalje da ga produbljuju sigurno. No, hajde da vidimo šta će biti, u svakom slučaju dobro biti neće, a... Preživet ćemo vrućinu, ja se nađem, evo, ove rekordne temperature, pa će da bude bolje. Ja samo da kažem, i današnju meni zanimljivu vest, ne znam da si ti to pročito, da je u Kragujevcu, da su sve škole dobile direktivu da decu i iz osnovne škole od 4. do 8. razreda i ovo iz srednje škole izvedu na ulice za Vidovdan, jer je tada velika vojna vežba koju će prisustvovati predsjednik Republike Srbije gospodin Aleksandar Vučić, i ovi sada decu, znači svaka škola mora decu da izvede, a pazi, deca su već na raspustu. Znači, moraju da ih traže, da ih dovode, a taj dan ja sam gledao da je predviđena temperatura da bude 35 stepeni. A vežba počinje u 11.30, ne znam gde, tamo negde na nekom trgu, pa će da traje negde do 2-3 popodne. Znači, ovi zovu decu od 4. do 8. razreda, da po najvećoj vrućini od 35 stepeni izađu napolje na ulicu, na sunce i da dočekaju dragovan predsjednika i da vide našu vojnu opremu. Znaš. To je u najmanju ruku brutalno iskorišćavanje dece, u najmanju ruku, a drugi stvar ti si vidio na ovoj, kad su ovi policajci imali ovu njihovu promociju, pazi, to su sve ipak ti policajci najzdraviji valjda ljudi, oni trče i vežbaju za taj svoj poziv, pa je četvoro njih kolapsiralo tamo i palo u nesvest, tako si vidio, izvlačili su ih tamo jer su morali da stoje na onom suncu, to će isto bi bilo, pazi, isti su, i tad je bilo, čak i tad vreme bilo malo hladnije nego što će da bude za Vidovdan. E, sad gledajte po tom principu, ako ovi stvarno ostvare to, ako stvarno ovi direktori postaraju tu decu na tu vrućinu, ti sad, ajde, ja nisam stručnjak, ti si bliži toj medicini, ali pazi, stajati na 35 stepeni jedno dva sata na suncu, to stvarno samo najzdraviji mogu da izdrže da ne padne. Šta ti kažeš? A dobro, u svakom slučaju ono što je bitno to je da, Bogu hvala, eto, počeli smo da slavimo i proslavljamo određene značajne datume u našoj istoriji, tako da eto, na Vidovdan u Kragujevcu se pravi ta velika vojna parada. Moram da priznam da je ja ipak podržavam, jer treba, to je jedan od vidova patriotizma koje trebamo da ispratimo. U svakom slučaju je sad, pa dobro, vidi, ako su mogli noću da igraju oko spomenika, mogli su predveče da uradi paradu. Ali pošto nikome to nije palo na pamet, a verovatno su pošli od toga, čekaj bre, pa naši junaci kosovski su mogli da po istom takvom suncu se mlate sa Turcima i da ih nalupetaju i vrate nazad i šutiraju na doliju. Onda, kako se zove, valjda mogu i njihovi potomci da stoje dva sata i da prati tu paradu. Dobre, vidim da se nismo složili, ali gledaj, opet da sad povezažem se na moj boravak u dijaspori. U toj dijaspori mi smo, na primjer, eto konkretan grad Melbourne, da ima 5-6 ovih srpskih crkava, kad je Vidovdan,
baš na Vidovdan, obavezno je, znači, u svakoj crkvi bilo večernja služba i bila je služba pomen svim, kako smo mi to zvali, pomen svim srpskim junacima od Kosova do današnjih dana, koji su poginuli i dali svoj život. Znači, ideš prvo taj pomen, onda u crkvenoj sali, u svakoj crkvi, znači oni tamo koji jesu, ja čak da se pohvalim time, jednom učestvovao u pripremi priredbe, znači nađeš onu decu, obično, na primjer, napravi se neki pozorišni komad gde neko uzme onaj kao drveni mač pa igra lepo, to simpatično ispadne, cara Lazara, tu su onda, nađe se neko da izrecituje neku srpsku narodnu pesmu, tu je neki hor koji opet nešto napravi, znači napravi se jedan kulturno, ajde kažem, koliko tako može da se napravi kulturno-istorijski događaj, a koji se povezuje, znači, sa crkvom i službom Božijom, jer je i to, jer smo kanonizovali, znači, i cara Lazara i caricu Milicu kao svece, tako da se sve to napravi u nekom duhovnom, kulturnom smislu, znači. Tako da ja, ajde, što ti kažeš, u redu je i vojna parada, ali slažem se, ja kad sam vidio to obeležavanje u dijaspori, onda sam shvatio da ipak ta dijaspora je bar, da ne kažem da je nešto hvalim, sada ima tu mnogo propusta, ne daj Bože šta se tamo sve radi, ali opet je bila na nivou sigurno obeležavanja Vidovdana, a i drugih nekih praznika koje smo mi obeležavali tokom godine, ali Vidovdan je stvarno bio uvek obeležen ozbiljno i posjećeno. Tako što ti kažeš, ja odobravam da to bude, ali kažem ti opet, možda bi trebalo više da se ide molitveno i kulturno, a ne vojnim paradama. Nama za Vidovdan pristoji još nekoliko, koliko sam ja obavešte, nekoliko raznih što protesta, što mitinga i tako dalje. Tako da treba videti, možda, eto, možda je naša vlada trebala da pita neke od ovih drugih organizatora na drugim mestima koji će organizovati proteste, da li će oni i kad će oni da organizuju, pa da možda nešto to sinhronizuju, da se dogovore s njima, da to ide malo kasnije i tako, mislim, znaš. Pa dobro, ali pazi, mi smo tamo, pazi, ovi organizatori, uglavnom, ajde, sveštena lica i tako dalje, oni su tamo shvatili, ja sam to shvatio, Vidovdan pre svega kao parastos. Znači, to je dan parastos vojnicima, je li tako, i onima koji su na Kosovu polju poginuli i onima posle njih koji su poginuli za otadžbinu. Znači, parastos. I znači sve što neki parastos, kao što, ne znam, svom roditelju praviš parastos ili ne znam kome, tako isto imaš neke te iste stvari koje te vuku kad praviš parastos i srpskim junacima. Znači da to bude dostojanstveno, da to bude na jednom nivou koliko god može i molitveno. Sad vidim da su ovi organizatori odlučili na Vidovdan. Skoro sam slušao neki intervju, pazi, vrlo je zanimljivo, ajde sad odnosno na tu stranu, ali pazi, Vidovdan je zanimljiv da kada ti odeš, na primjer, u neki ozbiljniji, ono, dogodilo se na današnji dan, pa ukucaš 28. jun, onda shvataš da tad nije bila samo kosovska bitka, nego imaš veliki broj događaja koji su bili na Vidovdan. Vidovdanski ustav koji je doneo kralj Aleksandar, pa onda, eto, i sloba je izručen na Vidovdan. Pa imam, ja mislim da je čak i Berlinski kongres, koji je nama izuzetno neki politički događaj u životu naše nacije, isto bio na Vidovdan. Tako da Vidovdan je onako zanimljivo, sudbinski, ne znam kako, posle Husovskog boja, mnoge su nam se stvari događale na Vidovdan, eto, zadnje je ono bilo da smo slobu kao predsjednika našeg stavili mu lisice i poslali ga u Hag na Vidovdan i ja sam ubeđen, pazi, ubeđen da je to cilj bilo ponižavanje srpskog naroda, kao što se i sad ponižavamo, razumeš? Na svaki način gledaju kako da nas ponižaju i kako su nas onda lepo ponizili da mi svog predsjednika, kakav god da je, pazi, kakav god da je, da mi dželatima, pazi, i to smo znali da će da ga ubiju, pazi, ko je bio malo pametniji, mi smo znali da tog Mislovu šaljemo na giljotinu. To nije bilo dileme, razumeš? I to, pazi, na Vidovdan, na taj praznik, da kažem, srpski. Znači, ajde, trebali bi, da kažem, da budemo oprezni ako bilo šta
organizujemo na taj Vidovdan, da li je parada, da li je priredba, da li je demonstracija ili bilo šta, da ipak malo pre toga napravimo neku razmišljenje i pripremu i da vidimo da li sve to što se organizuje odgovara tom danu i da li je u duhu tog dana ili nije. Ali slažem se s tobom, znaš, sama ova vojna parada na Vidovdan može da, ajde da ne hvali mnogo, ali može naravno, da dobije prolaznu ocenu. Naravno, treba staviti herojstvo i pobedu kosovskih junaka, tako da je to 1300. Ali praviti ovaj što demonstracije na Vidovdan, razumeš, to je već malo problematičnije. To jeste problematičnije. Kako ti da povežeš taj Vidovdan sa sada demonstracijama protiv aktualne vlasti? Ne znam, možda može.